Nastavljamo sa emisijom. Generalni pokrovitelj naše emisije je hotel Oplenac u Topoli i vinarija Stari Oplenac, također u Topoli. Ono što je važno, da imamo vina, dakle, po receptu sa Kosova i Metohije. U srcu srpske Šumadije, vino Božur i ostala vina, dakle, koja se prave po receptu sa Kosova i Metohije, i to je zanimljiv spoj. U srcu srpske Šumadije, nešto sa srpskog, trenutno okupiranog Kosova i Metohije. Tako da, eto, dakle, oni koji pomažu našu emisiju, odite tamo da budete i naši gosti, dakle, i u hotelu Oplenac i u vinariji Oplenac. Daće Bog i da i general živi, zdrav dođe jednog dana da ga sačekamo. No, ja sam želeo upravo to sa gospodinom Mladićem kao delom porodice. Dakle, sa čim se sve suočila vaša porodica u prošlosti? Ja sam čuo, dakle, nemam taj podatak zvanično, ali sam čuo čak da je za vreme dok su ovi dušmani srpski tragali za našim junakom Mladićem, da je vaša supruga ostala bez posla, pa je onda na sudu morala da dokazuje, dakle, pravdu, da se na srpskom sudu. Da li, sa čim se sve suočavala vaša porodica? Da li ste vi imali problema lično, poslovnog, porodičnog, zbog toga što ste sin generala Mladića u prošlosti? I ono drugo, kakav je odnos danas, dakle, u suštini? Pa, mi smo kao porodica, od kad ja pamtim za sebe, živali životom porodice jednog oficira. Prvo JNA, zatim komandanta Vojske Republike Srpske. I u tom smislu, onog trenutka kad je počeo rat, za nas je to bio jedan težak i, da kažem, tragičan doživljaj. Bez obzira što je general Mladić još kao pukovnik u Kninu dobio značajnu neku medijsku pažnju i bio veoma brzo prepoznat kao jedan sposoban oficir koji u tom jednom opštem haosu ume da se snađe i da organizuje narod u jednu efikasnu vojsku. Za nas je to bilo jedno teško vreme jer smo mi videli iznutra taj raspad Jugoslavije i te muke organizovanja srpske države jedne druge da se odbrani narod, pogibije, stradanje ljudi od prve smrti vojnika Kninskog korpusa koji je bio Makedonac Saša Gešovski, koga su ustaše udavile na Bovu u Splitu, ako se sećate tih scena još sa početka te naše nesrećne tragedije. To je sve bilo za nas jedno veliko opterećenje, teško, zato što je to ipak, on je došao u jednu odgovornu poziciju u jednom haotičnom vremenu sa neizvesnim ishodom. Ono što sam ja kao, ajde, tad sam bio mlad čovek, zamišljao, ja sam iskreno rečeno mislio kad ode tamo u Knin, to će biti poraz ustaša za 2-3 meseca i da će Jugoslavija da opstane kao država. Mi smo tad smatrali da je najbolje rešenje da Jugoslavija opstane i da se nađe unutar tih međunarodno priznatih granica neko drugačije rešenje, ali istorija drugačije je htela. Pa do tog jednog perioda kad se to sve završilo i objektivno najteže vreme je bilo to vreme smrti kad su ljudi ginuli, rat, stradanje. Posle toga ta neizvesnost oko njegove sudbine je bila jedno vreme za sve nas. Mi smo morali da vodimo računa i o tome kako se i ponašamo i krećemo. Pa do tog perioda posle 5. oktobra kad je postepeno on prelazi u ilegalu, kao što ste rekli, ljudi koji su bili pod uticajem Zapada i dovedeni da sprovode određene interese Zapada, postojali sve jači. Sve od tog perioda, posle 2008. godine i te nesretne vlade Cvetkovića i Mike Rakića, koji je sprovodio nezakonite akcije u potrazi za mojom ocem, koje su na kraju rezultirale jednim neprimerenim pritiscima prema porodici, prema
mojoj porodici, znači moje deci, moje ženi i tako dalje. To je jedno nesrećno vreme iz koga smo izašli. Na kraju ja ne bih volio to nikome da se ponovi, ni neprijateljima, kamoli prijateljima, da srpska država bude okrenuta protiv svojih građana, oficira u cilju sprovođenja interesa nekih trećih stranih zemalja, koje na kraju videlo se, vaš kolega je ovde komentarisao, su nas dovele u težu poziciju, uprkos naravno obećanjima da će biti bolje samo ako se ispuni ovo ili ono uslove. Mi tu matricu i danas vidimo da se od nas traže novi ustupci, da bi možda nekada u budućnosti nam bilo bolje, ali sva naša istorija u zadnjih više od četvrt veka od početka te krize govori da ispunjavanjem tih uslova mi dolazimo u sve težu poziciju. Tako da je to stradanje moje porodice bilo u jednom periodu tema i malo pre ste rekli i komentarisali, Srbija se nalazi u drugačijoj poziciji od Hrvatske i ona i mora drugačijim metodama da se brani. Ono što je za Haški tribunal uopšte tu njegovu verziju pravde bitno naglasiti, to je da je sve vreme, u stvari, i do dana današnjeg, tribunal se brani tako što onemogućava kritičare da uopšte iznose bilo kakvu kritiku. Vi lepo možete da vidite sad da je faktički, oni pokušavaju sad u zakonodavstvo da uvedu zabranu zakonsku da vi preispitujete njihovu delatnost. Kakva je to istina koja se brani zabranama i silom da se preispituje? Valjda ako su te njihove činjenice utvrđene istinito i pravno, čemu onda suprotstavljanje da se preispituje, analizira, komentariše, razmišlja o svemu tome. I oni su sve te svoje akcije, pritiske uspeli da donekle materializuju u periodu kada su uspeli da spreče da se uopšte govori i analizira o tome šta oni rade, kako postupuju i tako dalje. I sad u jednom vremenu malo drugačijem, kao što vidite, čim se malo otvorilo u medijima polje da neko drugi kaže verziju, ne ono što tužilaštvo i sud profilišu i proizvode i plasiraju preko svojih lobističkih grupa u medije, odjednom vidite da se to ruši kao kula od karata. U tom smislu, ja mislim da je dovoljno samo otvoriti prostor ljudima, evo kao što je Branko, koji kao stručnjak govori, znači on ne govori kao advokat generala Mladića, nego kao čovek, stručnjak koji je tamo već više od dve decenije video iznutra sve te stvari. Ako je ta velika moćna institucija toliko ispravna, zašto se plaši istine? Mislim da je dovoljno da u ovom trenutku samo ljudi koji su žrtve Haškog tribunala, a kad kažem žrtve Haškog tribunala, ne mislim samo na one ljude koji su optuženi. Žrtve Haškog tribunala su i one ljudi koji su bili prisiljavani da svedoče ili da ne svedoče. Njihove porodice, moja porodica je bila izložena maltretiranju i linču razne vrste, ali je nas malo i štitilo to ipak medijsko jedno interesovanje za nas. Vi imate mnoge druge porodice, drugih optuženih koje nisu bile toliko medijski interesantne, koje su također prolazile Golgotu. Vi možete da stvorite udruženje žrtava Haškog tribunala kad pogledate koji je to broj ljudi u potrazi za generalom Mladićem preživao svašta samo na osnovu sumnje ili potencijalnih procena da su možda u poziciji da skrivaju generala Mladića. Pa su prošli i firme oštećene i lični životi narušeni. To je jedan ogroman broj ljudi koji su preživjeli maltretiranja, hapšenja, suđenja, samo zato što je neko, možda nekom trenutku mislio do toga da vi vidite sad u Wikileaksu da je davao američki ambasador ovdje uputstva Mikiju Rakiću kako da se ponaša, šta da radi, kako da krši zakone ove zemlje. Razumete? Znači, to je nešto za istraživanje gdje mi moramo da povučemo, malo da se naučimo iz toga da nam se to više nikada ne desi. I ako hoćete, to je na neki način bio sindrom okupacije Srbije.
da je ona okupirana novim metodama, dovedena da radi administracija ove države nešto što je suprotno zakonima ove države. Tako da ja bi kao neko ko je preživao to se založio pre svega da mi nađemo način, kao što sam malo pre rekao, da izađemo iz toga svega da nam se više nikad ne ponovi. Kako nama, Srbima, u okviru Srbije, Republike Srpske, tako i šire da nam se ne ponovi to, kao što vidite, sad već pokušava neko da napumpa novi sukob među nama, mislim nama narodima ovde, da izbegnemo to novu upotrebu u realizaciji nekih tuđih globalnih ciljeva, da ne budemo opet pešadija s jedne i s druge strane podeljene na dobre i loše momke, da ne ulazimo u nove scenarije koje nam ništa dobro neće doneti. Ja samo da dodam. Naravno. Darko je skroman čovek, pravi mladić, ovakav je general. Neće da govori o svojim problemima. Čuli ste sad, nije vam uopšte odgovorio na pitanje. Nije vam uopšte rekao... Možete li nam vi malo nešto više reći? Pa mogu da kažem da su... Znate li koliko je puta kuća pretrešena? Znate li koliko je stvari nestalo od kuće? Iz kuće, u tokom tih pretresa? Znate li koliko mu je bio narušen posao? Gdje se išlo u kontrole ciljane firmama ako bi od njega kupili kompjuter, pošto ima IT firmu. To je golgota koja je trajala godinama, koja je bila usmerena da satre porodicu. Golgota koja je vršila pritisak na njegovu suprugu da se razvede od njega. Da bi razbili porodicu. E, kad nije pristala, onda je dobila otkaz na poslu. Ali on neće o tome da priča, pa evo neću ni ja. Ali ono što sam želeo da vas konkretno pitam, prvi deo pitanja, govorili smo o onih 2000 ljudi, takozvanom zločinu, dakle, koji ne negiramo. Ko je, po vašem mišljenju, dakle, advokata mogao da, i ko je prosto odgovoran iz našeg naroda za tih 2000? A otkud znate da je iz našeg naroda? Pa kažu da je bilo 2000 muslimana. Otkud znate da je iz našeg naroda? Dobro, moguće, ako postoji, da li uopšte neko... Zna se tačno poimenično ko su počinioci. Ko su počinioci? Međutim, ne zna se ko je nalogodavac. A ko su počinioci? Počinioci su pojedinci. Da li imamo neko ime i prezime? Osuđeni su ljudi neki za ovo, ne znam ni ja. Da li ima... Vera Popović, pošto je i Haški tribunal takav kakav je nakaradan, ipak utvrdio da nije to Vojska Republike Srpske, nego jedan segment bezbednostni iz Vojske Republike Srpske, koji opet ne ide do Tolimira, nego se završava niže. Nemam dokaz, ali moj zaključak je da je neka, ja čak mislim Francuska, obaveštajna služba se nekako ubacila, da je fingirala da je neko iz našeg vrha to naredio i onda su pojedinci, išli i kupili pojedince iz vojnih jedinica. Znate, vojska ne funkcioniše na taj način. Da uzmete iz jednog voda dvojicu, iz drugog voda petoricu, iz treće brigade 12-oricu. Vojska tako ne funkcioniše, nego se angažuje jedinica. Bilo desetina, bilo vod, bilo četa, bilo bataljon. Idemo, komanda, ajde, vi krećete. Uzimali su pojedinci, bez da im se kaže šta treba da urade. Dovođeni na mesta egzekucije i naređivano im da se puca. Bilo je tu i pripadnika drugih naroda. Znamo, pogotovo bilo je pripadnika 8 iz 10. diverzantskog odreda, gdje su bilo Slovenci, Muslimani, Hrvati. Svega je tu bilo, samo nije bilo organizovanog učešća ničijeg, pa ni vojske. U to vreme, general Mladić ne samo da nije bio prisutan na teritoriji Bosne i Hercegovine, nego nije bio ni glavnokomandujući. Tužilaštvo je izvelo dokaz sa slušanjem generala Milovanovića. Oni su ga doveli kao svedoka. I general Milovanović, koji je svedočio bezbroj puta za tužilaštvo, je na pitanje tužioca rekao: ja sam bio glavnokomandujući Vojske Republike Srpske. Jer general Mladić ne samo da nije bio prisutan, nego nije imao sredstva komunikacije. Ima snimljen jedan njegov razgovor sa otvorene linije gdje zove Han Pjesak, u stvari Crnu Rijeku, gdje kaže pošaljite neka kola. Da imao bilo kakav sistem komunikacije, ne bi to radio.
on 16. uveče je snimljen na VMA kako priča sa otvorene linije. Ako ima sredstva komunikacije, on po pravilima službe, a general Mladić je vojnik, ne sme da koristi otvorena sredstva komunikacije. Saslušani su svedoci, njegov vozač, supruga Bosiljka, kumovi kojima je on 16. bio kum na svadbi, svi su rekli da on imao nikakva sredstva komunikacije. Dakle, nije komandovao i ne može da bude odgovoran. I čovjek, general Milovanović, pošteno prihvata odgovornost na svoja pleća. Na sebe, faktički. Da, nije rekao ova ili onaj, nego ja. I šta imamo od toga? Pa možda je zato sedok tužilaštvo. Pa ne. Sad, da li on nekakav dio imao sa njima dogovor? Da je mnogo Srba pretrpilo i taj pritisak da svedoči za tužilaštvo. Ima je drugi moment, znači to je u Kravici incident se desio gdje su prvo zarobljenici ubili jednog stražara i ranili njegovog komandanta, a onda su ovi iz revolta, to je specijalna policija, ih pobili sve. Mislim, bitno je, zato sam ja rekao malo pre, mi smo se svi ubacili u tu matricu koju su nam bacili da se njome bavimo. Srebrenica nije 3 ili 5 ili 7 dana u julu 95. Srebrenica je počela 91. godine kad je ubijen predsjednik SDS-a u Srebrenici u decembru 91. godine. Srebrenica je isto 160 i nekoliko srpskih sela u kojima su cele 92. godine i do februara 93. upadale snage Alije Izetbegovića i ubijale sve koje su našle. I ubili 3.500 Srba. 3.500 Srba je tu pobijeno. I ako ćemo o genocidnoj nameri da pričamo, mnogo više liče na genocid kada vi u godinu i po dana ubijate sistematski sve koje nađete, i žene, i decu, i starce u selima u koje... Srbe. Da, nije bitno na kraju krajeva nacionalnost. Znači, evo da isključimo to Srbi muslimani. Da kažemo, jedna snaga je ubijala od decembra 1991. do februara 1993. u svakoj akciji u kojoj su učestvovali sve koje su našli. Sve što nađu. A druga je pobila zarobljenike, recimo neke, u periodu od 7 ili 3 ili 2 ili nije bitno koliko dana, u julu 1995. Ko je uradio genocid? Razumete? Nije ubijen ni jedna žena, ni jedno dete. Vi imate u tribunalu... U definiciji genocida to osmišljeno i sistemsko. Vi imate u tribunalu u jednoj istoj situaciji ratnoj, u jednom istom ratu, gde učestvuje više strana, učestvuje Vojska Republike Srpske, učestvuje Armija Bosne i Hercegovine, učestvuje HVO, učestvuje regularna hrvatska vojska, učestvuje NATO pakt. Vi imate prema svim učesnicima različite standarde. Za slične događaje, jedan standard za Srbe, drugi standard za Hrvate, treći za muslimane, četvrti za NATO pakt. Kako je to moguće? Valjda je zločin zločin. Jer zločin ima nacionalnost, ime i prezime. Nema. Ako neko uzme dete od 9 godina i izvadi mu nožem oči, taj je zločinac, bez obzira da li je Srbin, da li je musliman, da li je Hrvat. Vi imate takve slučajeve gdje... Ili šiptarka. Da, ili šiptarka. Evo, znači, pošto zna o kom zločinu priča. Znači, prosto je neverovatno da smo mi dozvolili kao država, da smo dozvolili da se ubacimo u to da pričamo stalno o 3 ili 5 dana 95. a da ne pitamo ko je ubio to dete 93. godine i izvadio mu oči. Kako to da takvi zločinci šetaju danas među nama? Znači, na neki način smo prihvatili tu jednu manipulaciju koja je sistematski nam nametnuta i sprovođena kroz diplomatske pritiske, kroz ekonomske pritiske, kroz finansijske, i sad smo na neki način više ne znamo ni gde udaramo ni šta radimo. Razumete? Ali ja ću da kažem da je zločin, zločin, i to je ono što general Mladić govori od početka i svojoj odbrani. General Mladić, evo Branko može o tome da vam priča, je njemu rekao, ako hoćeš da me braniš, kad ga je birao, ako nađeš negde da sam kriv, prvo mene moraš da osudiš. Da izvedeš dokaz koji pokazuje da li sam ja nekog ubio, da li sam naredio da se neko ubije, to je tvoj zadatak. Tvoj zadatak je da dokažeš istinu. Šta god da nađeš, ima to da dokažeš. Ono što sam želeo da vas pitam jeste kakav je dalje vaš plan, dakle,
po pitanju odbrane generala Mladića, je presuda nije pravosnažna, dakle idemo dalje. Nije to nikakva mudrost, niti je tajna. Zna se kakva su pravila gore. Moramo prvo da najavimo žalbu, to je neki institut iz anglosaksonskog prava, mi to i nemamo ovde, gde ćemo samo da kažemo na koje delove presude se žalimo i da kažemo koji su osnovi. Veliki je posao, to treba, to je u ovoj, u toj fazi smo već, u fazi smo pronalaženja eventualno novih dokaza koji mogu da pokažu drugačiju sliku. Kada smo pred ovaj intervju gore sedeli u kancelariji, nazvao me čovek koji ima neke podatke, radimo i to. Nakon ulaganja najave žalbe, dobili smo 90 dana produžetka od 22. decembra, dakle 22. januar, februar, mart, do 22. marta treba da uložimo najavu žalbe, nakon toga nam sledi pisanje žalbe. Tu je rok 75 dana, ponovo ćemo da tražimo produžetak, pošto je stvarno nemoguće. Presuda je veća od 2500 stranica i 1000 fusnota, to sve treba da se proveri. Rad. Mi radimo ono što je do nas. Stvarno radimo sa dušom i sa srcem. Očito da kucamo na dobro zaključana vrata. To je ono što je dodatno otežavajuće. Gospodine Jugoviću, vaš komentar. Rado bih ovaj Sputnik, mislim na Sputnik portal Sputnikov, koji ne samo da ima u Srbiji, on ima i u Nemačkoj, ima i u Španiji, ne samo u Rusiji i tako dalje. I to je dobro što Rusija ima prodor na ta medijska tržišta, što ranije nije bio slučaj. Jer pre svega treba da se dobije, mislim, treba da se dobije neka vrsta medijske borbe. Da se čuje istina. Da njihova javnost shvati šta, kako oni manipulišu. Da te zemlje u kojima se propagira demokratija se pokaže da demokratije ovde nije bilo da se čuje sve ovo što se čulo danas i ovih zadnjih mesec dana. Da nije bilo u ta vremena kada je porodica Mladić stradala tako kako je stradala, o čemu gospodin neće da priča. Dakle, javnost u jednoj Francuskoj, u jednoj Nemačkoj treba to da zna, da su mu pretresali kuću, da su nestale stvari, da su ženu pretiskali, da i tamo su ljudi. Nemojte misliti vi da u Nemačkoj žive loši ljudi, da u Francuskoj žive loši ljudi. Običan narod je svuda dobar. Samo su možda zli odlučuju, ali su dobri, narod je običan svuda dobar. Oni treba da znaju kako se to manipuliše. I to je vrlo važno da se i naše snage bore da na tim prostorima na zapadu se čuju ove stvari, da izađu ovakve teme. Ratko Mladić nije tema samo za ove prostore Bosne i Hercegovine i Srbije i za te medije. Ratko Mladić je do te mere je uvršena propaganda da on na kraju je prevazišao te prostore kao tema. Dakle, on je i tema, svetska tema, i Slobodan Milošević, i Ratko Mladić, i sve to što se događalo. Dakle, na nama je da se i naši ambasadori, i sve naše snage, i naši umetnici, i naši reditelji, danas su tehnologije do te mere otišle da može da se i napravi jedan, kako je Malagurski napravio jedan sjajan film o Kosovu i Metohiji i stradanju, isto tako može vrlo kreativno, vrlo ovako pitko za te podneblja sa zapada, isto tako treba i ova istina da bude dostupna ljudima na engleskom govornom području, na španskom govornom području, na nemačkom govornom području i tako dalje. Mi treba da ulažemo u to. Danas je to mnogo lakše napraviti. Mnogo je lakše probiti se, ako ne i kroz internet, do običnog građanstva. Dakle, samo treba da budemo malo i organizovaniji. Evo, ja sam ubeđen da gospodin Malagurski bi vrlo rado to uradio. I to za neka sredstva koja bi mu samo pokrila troškove. Dakle, da ne razmišlja uopšte o zaradi. Ti, Miloše, si vrlo uticajan u Grčkoj. Znaš tamo i one ljude koji su na čelu države i one koji će biti u narednom periodu, dakle, lidere opozicije. Grčka nam je isto veliki prijatelj. Pravoslavni narodi, ja imam... Znate kad bi u jednoj Grčkoj mogao da bude isporučen jedan
ratni komandant kakav je bio Ratko Mladić. To zaista nikada. Čak je... Pa tu ne, pa to bi vladike bi i ovaj sveštenstvo, da ne uzmem narod u obzir. Blokirali sve puteve, sve bi institucije. A bi došlo bi zaista do blokade države. Ja ću samo da se podsjetim jedne zaista situacije u momentu kada je uhapšen Radovan Karadžić pre generala Mladića. Mi smo, to je bio letnji period, sećam se, vodili smo grupu dece raseljene sa Kosova i Metohije u Grčku na letovanje. Na granici carinik koji nam je uzimao pasoše kaže nama vodičima, sram vas bilo, Srbi, izdali ste Radovana Karadžića. Znate, ja sam se osetio jako poniženo kada jedan Grk koji nije apsolutno i ne zna možda šta se tamo negde dešavalo, to kaže. Kogod političara da sam pitao... Ali pogledajte kako su prošli ti izdajnici. Svi su statističke greške. Boris Tadić nema 1%. Bio do pre samo 5 godina, to je bio čovjek koji nam izlazi iz frižidera, imao je 30% birača. Tako, Vuk Drašković, statistička greška statističke greške. Eto, to je Vuk Drašković, koji je isto tako zagovornik bio svega toga i tako. A on je ucenjen zato što je sa Giškom isto propagirao odlazak para vojnike. Imali smo Rasima Ljajića, šef predsjednika ovog saveta za... A dobro, ali Rasim Ljajić, za razliku od ovih koje sam nabrojao, nekako i korektnije poneo koliko sam ja iz javnosti upoznat. Ja znam lično. Prema porodicama... Bio je spreman da pomogne uvek. Je li istina to? I tu istinu treba da kažemo. I ta istina šalje i neku poruku pomirene Rasim Ljajića druge nacionalnosti. I zašto da ne? Da se čuje da je... Gospodine Jugoviću, ono što sam želeo i uopšte, i gospodine Lukiću, na vas dvojicu se odnosi pitanje. Dakle, vi ste govorili o toj vladi Mirka Cvetkovića, koliko je, mislim, koja je zaista bila fatalna u svakom negativnom smislu. Pa dobro, to je vlada Borisa Tadića, samo se zvanično zvala Mirka. Razumete, ali čekajte. Najveći broj generala je isporučen za vreme Koštunice. Odlično pitanje. Pazite, to je... Evo, izvolite, ne, ali... Ja znam porodicu, pazite ovako, ja sam razgovarao sa prijateljima Sretena Lukića. Najveći broj generala je isporučen, ali oni nisu hapšeni, nisu proganjeni. Sreten Lukić, general, ja sam razgovarao s njegovim najbližim prijateljima. To je fingirano samo da se... Ja sam prvi branila Sretena Lukića. Znate, da li je istina da je on odvežen iz bolnice, bukvalno u papučama, u Haški tribunal. Istina. Da se nije predao sam, kao što je vlast Vojislava Koštunice govorila. Jer to je istina, gospodine. Dobro, ja čekajte, zaista pa mislim. Nemojte, znate, ako... Mogu samo jedan komentar, ja se izvinjam. Znači, meni se čini da mi moramo da malo, kad razmišljamo o tom periodu koji je sad već istorijski, da se setimo kakve su zablude vladale u tom periodu. Odlično. Mi smo platili visoku cenu naših zabluda. Mnogih naših zabluda. Svaki čast. Na tim rečima. Da. Znači, evo uzmite samo za početak, privatizacija će rešiti sve naše ekonomske probleme. Da ne ulazimo u ove stvari. Koliko nam je ta privatizacija rešila problem? Ako isporučimo Radovana i Ratka Mladića, odmah ulaze investicije, otvaraju se. I na neki način, zato sam rekao, mi smo s jedne strane skoro 10 godina bili izloženi u 90-im svim oblicima koje ratovanje poznaje. Pitanje je koliko bi mnogo veće nacije od naše izdržale takav jedan pritisak. Pa je došlo do sloma koji simbolizuje taj 5. oktobar, u kome mnogi vide pobedu, ali sad se vidi da istovremeno to je bio veliki naš pad. Moralni, vojni, finansijski, ekonomski, kako god hoćete. Znači, mnogi su i poverovali u ta obećanja. Dajte ovo, pa dajte ono. Mi bi možda sad mogli da iskoristimo ovaj trenutak da podvučemo jednu crtu i da kažemo nema besplatnog ručka. Nikad Srbin u istoriji, pogotovo savremeno i zadnja dva naša veka, nije dobio ništa na tacni. Od prvog srpskog ustanka do dana današnjeg... I nikad sa popustom. Nikad sa popustom, nego po najskupljoj mogućoj ceni u krvi smo plaćali svaku stopu oslobođene svoje teritorije, domaćinstva, bilo čega. Prosto mi smo u takvoj poziciji na Balkanu. Znači, mi ne možemo da se poredimo ni sa Hrvatima, ni sa Bošnjacima. Pesnički rečeno, litrom krvi smo plaćali litar mleka. Znači, ako već smo platili toliku cenu, znači, evo,
Svi smo na neki način prošli neko manje, neko više. Moramo da shvatimo da mi moramo da se organizujemo, da se borimo za sebe i za svoje interese. Da budemo vešti, lukavi, ali i snažni. Ne možete vi sa đavolom da prevarite đavola. Znači, to je zabluda koju smo skupo platili. Da, eto, i Koštunica je možda sad, vi ste me podsjetili, bio možda u toj nekoj, vladala je možda neka fama i oko Đinđića, pa ne znam, mi ćemo nešto da ih prevarimo. Ne možemo mi njih ništa da prevarimo. Mi samo možemo da se borimo za svoje interese, za svoj narod. Da budemo jedinstveni. Tako General bi uvijek rekao svi u snop. Tako da. Jer jednu grančicu svako može da slomi, kaže, a snop ne može da slomi niko. Koga ste sve od haških naših mučenika branili? Pa ja sam imao neke predmete tamo iz Prijedora. Prvo Kvočka Miroslav, pa Stakić Milomir, Gruban, Momčilo. Imao sam sa tog dela. Za Srebrenicu sam branio majora Jokića Dragana, zatim Sretena Lukića i na kraju vrhunac karijere je general Mladić. Moramo da ispravimo samo da ne bi ostalo... Dakle, i za taj period, naravno. Sreten Lukić je bio posebnom statusu kod Koštunice. Bio neki i lični animozitet, nisu se slagali i mislim da je on jedini uhapšen. Samo je Sreten Lukić. Drugi su se predali. Da, svoje dobrovoljno su otišli u hap. Predstavljeno je tribunalu da se predao i mi smo to i crpili gore kad smo tražili puštanja i šta ja znam. Ali faktički, stvarno, on je pokupljen iz bolnice. Pazite, nije on u bolnici bio zbog prehlade, nego je imao tešku operaciju na otvorenom srcu. I kao takav je spakovan, odelo mu je kupljeno jer nije imao ništa kod sebe, nije hteo ni da ga obuče. Ići ovakav u pidžami kakvog ste me i podigli, pa su nekakva tamo ubeđivanja bila i molbe da ipak obuče odelo, da ne ide tako u pidžami, ali je odveden iz bolnice iz bolničke sobe. To je činjenica. Eto, to je... Dakle, to... I sad, znate kako, ja u ovoj emisiji istine, znači, ne želimo sada da politizujemo stvari, ali je prosto svaki režim, evo, advokat može to, gospodin Lukić, onako sa svoje strane iskustvene da nam kaže. Svaki režim... Mislite, Seda Kosa pa ima puno iskustva, dobro. Na neki način, mislim na vašu u Hagu, dakle, borbu, gdje zastupate te naše ljude. Suština je u tome da svaki režim na neki način prihvata tu... što smo konstatovali malo čas, gospodine Majiću, mišljenje da možemo da prevarimo đavola. Pa ajde, sad ćemo dobrovoljno. Kakve to veze ima? Znači, ti ljudi koji su se dobrovoljno predali, u to vreme je bilo, država je tražila od njih da se dobrovoljno predaju. Tako ili se? Dakle, neko ih je zvao da se dobrovoljno predaju. Da se nisu dobrovoljno predali, verovatno bi bili uhapšeni. To je, razumete. Pritisci su bili ogromni. Tako da, Da ne bude to tako ugoljeno. Pazite. Nama treba neko ko... Ali Ratko Mladić konkretno i Radovan Karadžić nisu htjeli dobrovoljno da se predaju. Tako je. Tako je. Ni Hadžić. Nemojmo zaboraviti. Da, i Hadžić. I da li su oni uhapšeni? Jel vi mislite da službe nisu znale gdje su? Pa moguće da... Da li ste vi, gospodine Mladiću, sada je prošlo vreme... Za generala Mladića nisu. Da li ste vi imali neki kontakt bilo koji sa... Konkretno, Radovan je uhapšen kako je Koštunica pao s vlasti, nije prošlo mjesec dana uhapšen. Ne možeš za mjesec dana da saznaš gdje je Radovan. To je činjenica. Njih dvojica nisu ipak uhapšeni i oni su možda simbol tog našeg otpora, dakle, dvojica optuženika i dva heroja Karadžić i Mladić, i zaista su oni od strane ovog novog dosovskog režima na neki način prodani. No recite mi, da li ste, kako je izgledao taj život godinama? Prodaje kreću od Miloševića, je li tako? Ne trebamo zaboraviti da je predsjednik Milošević uhapšen i isporučen, je li tako? I to baš na video. Sigurno nije predao. Da li ste vi bili u bilo kakvoj komunikaciji, da li ste vi znali bilo šta o heroju Ratku Mladiću u posljednje vreme? Ja sam rekao, znači postepeno je to išlo. Mi smo u početku imali neku komunikaciju, čak smo se i vidjeli, ali već je to
promenom vlada, različitih i okolnosti. Kada ste se poslednji put videli, čuli, mislim, za vreme skrivanja? U kom periodu? Pa mnogo godina pre nego što je uhapšen. Mnogo godina mi nismo znali uopšte ni gde, ni da li je živ. I to je zaista bilo jedan jako dug period u kome uopšte nismo imali nikakav kontakt prema njemu. Niti vesti o njemu. Ali vlast im to nije verovala. Da. Tako da pritisci se nisu smanjivali. Oni su znali, ne da nam nisu verovali, oni su znali, pošto smo mi bili potpuno pokriveni, oni su znali da mi nemamo kontakt. To da se ne lažemo. Znači, savremena sredstva za praćenje su dovoljno sposobna za to. Oni su nas maltretirali da bi on gledao kako nas maltretiraju. Da ga isprovociraju da se predaju. Da bi ga slomili, tako je. I to je isto jedan od elemenata, to je zabranjeno zakonom. Znači, ne možete vi da uzmete sad da je najkrivlji. Da je najkrivlji. Od Dušanovog zakonika na ovamo, selo se ne kažnjava zbog nekoga što je u selu pogrešno učinio. Znači, to iz srednjeg veka, pravna tekovina, evo imamo ovde advokata. Nisu čitali Dušanovog zakonika. Da, nisu. Ali ima još jedna stvar, volio bih da to kažem, apropo onoga što smo malo prepričali. Naravno, šta god mislite da treba. Znači, mi sad imamo jednu, u savremenoj našoj istoriji, primer gde smo u jednim jako teškim uslovima, uz ogromne žrtve, uspeli da odbranimo i stvorimo Republiku Srpsku. I imamo ovaj period posle 5. oktobra gde smo uz ogromne ustupke nismo uspeli da na neki način odbranimo i sačuvamo, ajde kažemo sad, Kosovo i poziciju u Srbiji. Znači, ja ne zagovaram rat, naravno. Rat je u našem narodu uvek bio obrambeno sredstvo zaštite našeg naroda. Mi nismo imperialistička nacija koja projektuje svoje interese van svog naroda. Ali, znači, između ta dva pola, mi moramo da nađemo neko rešenje da branimo, ako treba i odsudno, ono što su naši vitalni interesi i da ne dajemo ono što nijedan drugi narod nije spreman da da, da je prosto se naučimo iz lekcija ove naše savremene istorije. Lepo ste Grke pomenuli. Mi smo sad na zapadu stvorili utisak jedan koji moramo sad da se pomučimo, da ispravimo. Ja mislim da je taj proces već u toku. Da Srbe samo dovoljno dugo treba držati pritisnutim, pa će oni dati i ono što ne bi drugi narodi dali. Da, i što ne traže. To se ne bi setili da traže. Da, da. Znači, imao to i u Republici Srpskoj, Dodik je to pokazao lepo. Kad je Dodik 2006. rekao ne za prenošenje ovlašćenja policije u Sarajevo, odjednom nije preneseno to ovlašćenje. Umeđu vremenu, po Dejtonu smo imali i vojsku i 64 druga ovlašćenja koje su prenešena samo na osnovu toga pritisak, evo, pritisak, evo. Da li je motivacija bila ovo ili ono, nije ni bitno. Na kraju krajeva, Dodik je recimo pokazao da ne je ne. I sada Srbija polako se budi, meni se čini, iz te narkoze, između ostalog i Haškog tribunala i te globalističke. Dakle, da stalno podležemo pritisci. Tako je. Znači, mi smo u jednom trenutku, kažem, tako nam je teška bila istorija, ali sad moramo da se probudimo iz toga. Znači, ako je cena toga, sve te žrtve, ja ne volim da govorim o ličnim stradanjima zbog toga što je naš narod stravične žrtve podneo. Srpski narod je izgubio 40.000 glava u ovim ratovima. Znači, to što je moja žena dobila otkaz, meni je neprimereno da ja sad se žalim zbog toga, a neko je izgubio dete. Razumete? Znači, mi moramo globalno da gledamo našu situaciju. Ne pojedinačno i da li je general Mladić, nego da i ta cena, ako smo je platili, da ima neku svoju vrednost, da kažemo da sad smo se nečemu naučili i sad idemo dalje sa nekom novom mudrošću. Prosto to... Želeo sam, pošto se bližimo kraju naše emisije, ono što je važno, a želja je svih nas, dakle Srba i ostalih drugih, verujem, lojalnih građana Srbije, dakle lojalnih ustavu i zakonima naše zemlje, da nam se, ako Bog da, general vrati u otadžbinu. Kakvo je zdravlje generala trenutno u medijima, možemo da paušalno nešto čujemo? Pa evo, čekamo u ovom trenutku, kad snimamo ovo, čekamo izveštaje lekara koji još nisu gotovi. Ono što izgleda da je stanje lošije nego što smo mislili. Mi znamo da tamo služba tribunala medicinska se bavi zamagljivanjem i manipulacijom njegovog stvarnog zdravstvenog stanja.
to se već vidi iz dokumenta, to su naši veštaci faktički i potvrdili. Čak i njihovi eksperti ne beže od toga. Ono što je zadatak u ovom trenutku je da spasimo život generala Mladića. On je u teškom zdravstvenom stanju. Ja mislim, ako ga ne prebacimo na lečenje u Srbiju, da je pitanje vremena nekog skorijeg, kada to zdravstveno stanje može da se pretvori u tragediju. Na neki način njegova volja i snaga njegove ličnosti njega održava još u životu, iako verovatnoća je već protiv njega. Znači, on ima tu ocenu najvišeg rizika po smrtni ishod praktično duže od 10 godina. A ta populacija koja je u tom, da kažem, riziku, 9,8% njih umre svake godine. Tako da, i obično su ti ljudi lišeni stresa, čuvaju se, paze se, a on je u jednoj stresnoj situaciji već 25 godina, 26 godina. Tako da, u ovom trenutku odbrana i mi se borimo da ga spasemo. Država Srbije je, ja to moram da se zahvalim javno, dala garancija da se prebaci na lečenje. Nadamo se da ćemo uspeti da ga prebacimo na lečenje i tako mu spasimo život. Ja bih vas samo zamolio da prenesete pozdrave i moje lično i kolektiva naše televizije srpskom junaku generalu Ratku Mladiću. I ja bih vas isto to zamolio. Čestitate naše praznike i da mu prenesete da eto, postoje mnogi ljudi u Srbiji koji znaju i koji žele da svedoče istinu, makar i na ovaj način i ova emisija, mislim da je jedna možda mrvica doprinosa na putu istine o tom srpskom junaku, generalu Mladiću. No, ono što sam želeo da pitam gospodina Darka Mladića za kraj emisije, izvinite, malo smo eto vama dali, što se kaže, više vremena, tako i treba, nadam se da ne zameraju ostali gosti. Mnogo se govori o stradanju vaše rođene sestre, dakle, da je ubijena. Gospođa Ljiljana Bulatović, biograf vašeg oca, junaka Ratka Mladića, je isto bila ovde gost. Kazala mi je da je to bila velika muka, veliki udarac za junaka Ratka Mladića. Ko je i zašto ubio vašu sestru? Pa mi to ne znamo, da znamo, to bi bilo vjerovatno javno poznato. Ono što je moj otac ubeđen da je ona ubijena i da je srpska ruka stoji za toga, to je ono što mi znamo. Ostalo su sve možda neke indicije i procene. Meni je, ajde kažem, možda i simptomatično i teško nam je, ali način na koji je zloupotrebljavana njena smrt, evo do današnjih dana je simptomatična, gde vi vidite da je ta propagandna aždaja koja radi protiv, u stvari, interesa srpskog naroda, a protiv generala Mladića kao simbola otpora i borbe za slobodu srpskog naroda, je pokušala da smrt njegove ćerke okrene protiv njega. Pa je onda bilo i pisanja knjige na zapadu i raznih novinskih članaka i raznih kao eksperata koji su tvrdili da to ona se navodno ubila zbog toga što je saznala da je on ratni zločinac ili da je on postao, ne znam, osvetoljubiv nakon njene smrti. Tako da sve to nije istina. Sve je to propaganda uporena protiv njega i protiv uopšte naše borbe njega kao simbola. Gde vi kad malo se izmaknete od toga vidite da je i to je jedan dokaz o tome kakvu mi imamo, ko nam je protivnik. I da u stvari oni sve to upotrebljavaju zato što nemaju prave argumente. Nemaju u stvari istinu na svojoj strani i onda se služe tim stvarima prosto da bi medijski ućutkali i pokrili taj svoj deficit istine, kako bih rekao. Ja jedno pitanje, ako samo dozvolite za poruke. Sve te godine, kažete da su vam stan pretresali, svašta je bilo i tako dalje, da li, na primjer, se smanjio taj krug prijatelja koji vas zove deteta na rođendan, ne znam, ovi koji dolaze na slavu, pa ako ih je bilo
15, onda se smanjio taj broj. Da li ste imali te... Mojih najužih krug prijatelja? Mojih ličnih prijatelja ne. Znači, ono što su moji prijatelji, prijatelji moje žene, lični, znači naši školski drugovi i drugovi koje smo sticali tokom života, niko od njih se nije od nas distancirao. Ljudi oko mog oca jesu, pogotovo oni koji su bili možda negde da ih je on i zadužio i tako dalje, neki. Njegove bliske kolege i saradnice nisu. Neki koji su bili pod pritiskom možda u tom periodu jesu, da kažem, zbog svojih problema i tako dalje. Ja nikoga ne mogu da tu okrivim. Ali ono što mi je bilo zanimljivo u tom periodu, da mi se ljudi koje nisam poznavao uopšte su prilazili i nudili pomoć, nudili... Ja sam bio možda malo i sumnjičav prema nekima, sad je vreme pokazalo, mislio sam da u toj situaciji prilaze neki ljudi sa zadatkom, razumete, to je specifična situacija. Znači, neki moji poslovni partneri koji nisu ni znali ko sam, su se izuzetno ljudski ponašali pa i stradali zbog toga. Jedna žena koja je samohrana majka bila, kad je čula da su ljudi iz BIA došli da bi je terali da prestakine saradnju sa mnom, ono ih izjurali iz kancelarije, posle toga je imala strašne probleme. Ali ona je reagovala ljudski, reagovala je onako kako bi svaki normalni čovjek u toj situaciji reagovao. Tako da ja sam se sretao sa različitim scenarijima. Neki ljudi koji su dugovali mom ocu, ajde kažem, i neku poziciju koju imaju u materijalnom, finansijskom smislu, ne da im moj otac poklonio nešto, nego eto imali su priliku da nešto profitiraju od tog poznanstva sa njimi, su naravno bežali posle toga i umjesto da budu oni koji pomažu, oni su bili oni koji su prvi pobjegli. Tako da, kako vam kažem, bilo je različitih ljudi koji su različito reagovali. Znači, meni je to vreme pokazalo između ostalog eto i kakvu ženu imam, pa nadalje koji su mi pravi prijatelji i oni koji su lažni prijatelji, prosto bilo je svega. Od Ratka Mladića samo nije profitirao Ratko Mladić. Eto, to je. I zato, ako se slažete da za kraj emisije, naravno moleći se za njegovo zdravlje, ja bih samo rekao, živeo naš general Ratko Mladić na mnoga ljeta i daće Bog da nam se vrati u otadžbinu, taj srpski junak. Mi nadamo. Daće Bog. I eto, zato sam odabrao da za ove praznike snimimo ovu emisiju i da je repriziramo i više puta, da i za Božić i za pravoslavnu novu godinu, dakle, ali prvenstveno i za Božić i za ove praznike znamo i ugledamo se na te gorostase srpske borbe i srpskog bitisanja, dakle, težnje Srba ne za otimanjem nečega što nije naše, već za odbranom istine i pravde i za ono što je naše. Što bi Njegoš rekao, ko vječno živi, imao se rašta roditi. Hvala vam puno, živo general Ratko Mladić. Hvala vam puno, poštovani gledoci i naravno, dragi gosti. Vrata emisije Samo slovenski uvek su otvorena i ove naše televizije, dakle, i za tim odbrane generala Mladića i za vašu porodicu. Uvek, dakle, da prenosimo tu istinu o našim junacima, između ostalog i o generalu Ratku Mladiću. Hvala i vama, gospodine Jugoviću, na zaista jednom korektnom ovde odnosu i prema ovoj emisiji. Uvek ste tu kada treba i kada imamo zanimljive srpske teme. Hvala vam još jednom. Do gledanja. Samo slovenski. Doviđenja.